Ćao drugari, dobrodošli na još jednu epizodu na kanalu Šta djelim. U današnjoj epizodi radimo jedan uporedni test, ono što najviše volite, što vam stalno tražite. Danas je na meniju Coca-Cola Cherry, odnosno srpska verzija Coca-Cola Cherry i američka verzija Coca-Cola Cherry. I danas ćemo uporediti i vidjeti koliko se to razlikuje, odnosno koliko se srpska verzija razlikuje od originala i koju više preferiramo od ove dve. Tako da lupite like, ostavite subscribe, a mi, ajde krenemo sa današnjom recenzijom. Ono što ćemo prvo da uradimo, pre nego što krenemo sa degustacijom, jeste da vidimo šta piše na poleđini ovih pića. S time što morate da razumete, količina je drugačija, Amerikanci drugačije gledaju kalorije. Tako je, tako da ćemo krenuti sa domaćom verzijom. Prvo kaže sastojci voda, visokofruktozni sirup, ugljen dioksid, minimum 2 grama po litru, boja E150D, kiselina, fosforna kiselina, da vidimo šta kaže, prirodne arome, tako i kofein. Tako je. Apsolutno ono, isto i ovdje, ovdje ima 34 mg kofeina. A ovdje kaže ugljeni hidrati 13 grama, šećeri 11,3 grama ugljenih hidrati, izvinu, od kojih šećeri 11,3. Znači oni ne pišu koliko kofeina ima. Ali ne piše koliko ima kofeina u našoj kokoli. Opa bato, a, si vidio? Tako da je to jako, mi zapravo ne znamo koliko ima kofeina u našoj kokoli. Vidi, ovdje piše 34 mg. E sad, da li je to dobro ili nije, ne znam, ali je tako. Proizvodi se Coca-Cola Hellenic Srbija i to je manje više to da. Znači, samo šećeri, samo količina šećera i ništa više ne piše. Vidiš, proteini znači nula, so nula, tako da je to zanimljiva priča. Kod američke varijante, znači ovdje vam je naznačeno, znači kofein content 34 mg na 12 ounces. Znači, ovo jedna limenka ima 34 mg kofeina. Tako je. Dobro. Znači, vidi se da se znači pravi u Americi, znači Authority the Coca-Cola Company Atlanta, tako dalje, tako dalje. Znači, pravi su Atlanta, Atlanta je znači glavna, inače predstavnička Coca-Cola. E sad, Nutrition Facts, znači oni to gledaju sve koliko ima u jednoj konzervi, što je po meni bolje. Jest. Bolje i preciznije. Tako. Što znači da odmah znaš koliko ima šećera u ovom cijelom. Limenci ima 42 grama šećera. 42 grama šećera. To je 83% added sugars. Ko želi, neka može da napravi onu tabelu kako to ste izgleda. Mislim da je također ovde vrsta šećera drugačija nego ovde. Iako ovde piše visoko fruktozni sirup, ja se, koliko se ja sećam, Coca-Cola domaća se pravi od šećerne repe. Dobro. Dok ova, ja mislim, od kukuruznog sirupa, znači 100% glukozni kukuruzni sirup se pravi. Dobro. Dok, s druge strane, meksička verzija Coca-Cole se pravi od šećerne trske. Znači, tu to je razlika. To je onaj original, što se kaže. Ljudi preferiraju meksičku Coca-Colu sa šećernom trskom. Kod nas, znam da je šećerna repa bila glavna. Sad vidim, i kod nas je počeo visoko fruktozni sirup da se ubacuje u sladilište jeftinije od jednostavno od pravog šećera. Tako da vidjet ćemo, ako neko zna nešto bolje o tome, neka napiše u komentarima. To je ono što čega se ja sećam, onako ovlaž. A mi, ajde da krenemo s ovom recenzijom. Za početak ćemo da krenemo sa domaćom varijantom, tako da Milan otvori, sipa i probaj. Već smo probali, znamo šta da očekujemo. Otprilike znamo šta da očekujemo. Ne sviđa mi se što nemamo limenkama, znači imamo samo ovaj od pola litra, litar, litar. I naravno ono što je katastrofa jesu ovi čepovi, koji su apsolutno katastrofa. Ono što, zašto ne valim plastičnu ambalažu, zato što je ukus mnogo drugačiji. I ne ohlade se dovoljno. Nikad ne možete dovoljno dobro da ohladite i ukus je drugačiji nego limenci. Jednostavno limenci je bolji ukus pića po meni. Tako da to je, nekako plastika utiče na ukus, tako je makar po mom mišljenju. Kako je gazirana? Slaba neka gazirana, iskreno. Pa, okej. Okay. Penis je okej, okay, ali da, okay, to je miris. Pa, šta, pa lepo, mišljen na čeri. Miriše na čeri, onako, da, malo, ali čudnije. Čudno miris, iskreno. Ne pravo. Ajde, vidimo kako je. Ukus čeri je kao da ne postoji. Mm. Jako slabo se osjeti. Nota čeri je gotovo nepostojeća. Vi, mislim, imate miris čeri, imate kao neku blagu aromu. Ali nema taj ukus. Da, toliko je to sve nekako daleko, daleko, daleko. Apsolutno. Na primjer, u poređenju sa Dr. Pepperom Cherry, znači, bukvalno ne može se porediti. Još nije mnogo gazirano. Kao da je izvetrala. Kao da je izvetrala. Da. Nije mnogo slatka. Ne bi rekao da je nešto pretjerano slatka. Slatko je, ali nije slatkoća koja mi smeta. Ali, brate mili, zašto nije gazirano? Jako blago gazirano piće. Možda ovo uopšte nema ni blondžiće, ni ništa. Da. Jako čudno. Škripe mi zube od ove Coca-Cola. Iskreno, ja od krize 2020. više ne pijem ovu domaću Coca-Cola. Zašto smatram... Da, ti si prešao na mađarsku. Ja sam prešao isključivo na mađarsku Coca-Cola koju možeš kupiti u limenkama od 0,25. To je Coca-Cola koja se proizvodi u Mađarskoj. Za razliku od ovih drugih Coca-Cola koje se proizvode kod nas, jednostavno
U ovom trenutku, u posljednje 3 godine, naša Coca-Cola je debelo srozana s kvalitetom. I ja ovo ne, meni ovo nije, ja ovo ne mogu da pijem. Znači, ne, ja, katastrofa je. Znači, po mom mišljenju, bilo koje drugo kola piće trenutno šije Coca-Cola, ako mene pitate. Ali to napišite u komentarima da li se slažete ili se ne slažete sa mnom. I ovi čepovi su samo dodali onako bukvalno ekser u kovčeg, ako mene pitate. Ali, zato, sreća naša, pa možemo probamo kako izgleda original. Tomo, peri čaše, pa ajde da i ovo da probamo. Pred ljude, sada se ispred nas nalazi američka varijanta ili ti original. Ono što Ameri piju, to je ovde. Znači, prava priča. Nemojte da nas pitate gde smo nabavili, zato što nema reklame. Nabavili smo, možete vi da nabavite u Srbiji. Kucite na internetu original Coca-Cola pa se snalazite. A mi, Tomo, ovaj, hoćemo da otvorimo ovo? Ajde, brate, da vidimo. Da vidimo, da li to... Dobar zvuk, iskreno zvuk je mnogo dobar, ali... Slušajte ovo. Samo slušajte, molim vas, slušajte. Brate, ovo je pravi zvuk Coca-Cola, majke mi. Okay, ja, imaš balončiće, brate. Balončići šibaju 300 da, na sat. Da, vidi se balončići. Ajde, znači, brate, žive. Ovo deluje kao Coca-Cola, ali imamo dalje i ukus Coca-Cola. A, pomiriši prvo, brate. Totalno drugačiji, okej. Totalno drugačiji ukus čerija. Miris. O, miris, da. Ovo miriše na kao Dr. Pepper. Miriše baš dobro. I može? Može. Ajmo kako. Brate, ovo je skroz drugačije. Ovo je skroz drugo piće, brate. Ovo kida, brate. Ovo je skroz drugo piće. Kako je pitko, brate, mi je naježio sam se. Brate, ovo je... Ovo je Coca-Cola. Koliko je lepo slatka, jebote. A kako je pitko, znači, to mi je nerealno. Okej, brate. Ne, ne čudo, brate, što su debeli Amerikanci debeli, brate. Ja bih bio debel da imam ovako dobre proizvode. Kako je žustro oštra karbonizacija Coca-Cola. Ali, brate, ukus čerije ti je tu, kiselo je, ukusno je, slatko je. Savršen ukus čerije, znači ono, kažeš ti, kao Dr. Pepper, samo nema onaj Dr. Pepper završni aftertaste. Da, nema onaj almond taste. Tako je, ali, brate, zato ono pun ukus Coca-Cola sa tom čerije, odnosno trešnjom ili višnjom, govorit ćete, kažete. Vau, bre, to kida, bre, to vizu, bre. Ovo nije, tom, ali ovo nije hype, ovo je stvarno toliko... Ne, ovo je Coca-Cola, brate. Ovo je prava Coca-Cola. Coca-Cola bato! To, bato! Što kaže Miroljub Petrović, brate, ovo kida, znači... ne može da se... Šta su naši ljudi radili s ovim nesrećim pričom? Ne, jednostavno nešto, naša fabrika u Beogradu... Jednostavno... We need to make more money! Ne, ovo nije Coca-Cola. Ovo nije Coca-Cola već zadnje 3 godine. I apsolutno sada kad imamo priliku da probamo pravu američku Coca-Colu, ovo je toliko došlo do izražaja da niste svesni. Ja kažem, samo moramo da uradimo jedan test. Mađarske Coca-Cola od 0,25 i ove naše od 0,33 u limenci. Druže, nebo i zemlja, totalno dva različita pića. Ti si bio u fazonu kao, ma nije nešto pretarano bolja. I onda piješ malo, čekaj stani, onda piješ malo, jebotale je bolje. Ovo je mnogo bolje, bukvalno. Tako da, jedan veliki minus za domaću fabriku Coca-Cola. Čuj minus, brate. Ovo je užas. I da, inače ova limenka nas je koštala 250 dinara. Vredi, zato što dobiješ pravo iskustvo Coca-Cola. Znači, limenka originalne Coca-Cola je 250 dinara, ovo je fazon 100 dinara. Od 80 do 90. Tako. Ovo je 90 dinara, druže, znači svakog doba dana preću uzeti 0,33 ovoga, nego pola litra ovoga. I platit ću duplo ako treba. Ali to nije tomo sve. Imamo još jedno iznenađenje za naše gledalce. Tako da, ako smo probali originalnu cherry, ajde da probamo i originalnu vanilu. Šta? Tu smo za koji trenutak. U redu, gospodo. Vama lično na zadovoljstvo Coca-Cola vanila. Neko vreme je bilo kratko kod nas i to je bilo bez šećera. Da, ali bile bez šećera, vanila, zato je tako bilo. Bile su kafa i vanila, ali jako kratko. Kratak period. Znaš što bile bez šećera ne može da prođe. Ali ovo je originalna američka Coca-Cola vanila sa šećerom. Jako lepa limenka. Tomo. Slušajte ovo sve. Ah, to je to. Tebra. Dede, sipaj. Dobro. Te, bra, zvuk Coca-Cola. A, pomeriši, brate. Samo pomeriši. Samo da pomeriši. Koliko je razlika, brate, u svemu kod Amerikanaca, brate. Brate, vanila jebote, ali prava vanila. Nije ono da ti bude mučnina kad pomerišaš. Osvežavajući miris vanile, totalno drugačije. Ali, Tomo, ukus. Živjeli ljudi, ajde vidimo šta je ovo. Okida, brate. Okida.
Ovo je najbolje Coca-Cola koji sam probao, vrati. I to ne ironično, vrati. Jebote, koliko ti dugo ostane ukus vanila u ustima? Koliko intenzivan ukus vanila. Ali ne žrtvuje se ukus Coca-Cola ni malo, razumeš? Coca-Cola i vanila. Znači, pun ukus Coca-Cola i pun ukus vanile, bez kompromisa, sa šećerom. Sa šećerom. Brate, i dalje mi ukus vanile, znaš? Ovo je nerealno. Bukvalno nisam probao bolje kola pića. Znači, Coca-Cola plus vanila, ovo je to, je to. Ovo je idealno. Vredi dati 250 dinara za ovo, definitivno. Ovo moram kom paket ovo. Mislim, ljudi se lože trenutno na Prime i vidjeli su ovaj prošle epizodi. Evo, to okidam. Znači, za jedan Prime možda bimo 4 limenke ovoga, najlaganije 4 limenke ovoga pobeđuje, bilo šta najiskrenije. Tako da, na tome ćemo da završimo današnju epizodu. Koliko ste probali, napišite mi u komentarima da li se slažete ili se ne slažete sa nama, ali američka Coca-Cola je superiorno i to apsolutno superiorno piće. Brate. Ako možete se dokopate ovoga, probajte, nećete zažaliti. Drugari, lupite like, ostavite subscribe, napišite da li se slažete ili se ne slažete sa nama, a mi se vidimo do neke sljedeće epizode. Ćao! Jebote, kako dobro.